Dobar dan, moje ime je Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i ovlašćeni licencirani računovođa. Bavim se računovodstvom već 17 godina i vlasnik sam računovodstvene firme Biznis Modus Team Kruševac. U današnjem videu govorit ću vam o prednostima online poslovanja za vaš biznis. Evo i 3 ključnih prednosti online poslovanja. Pod 1, to je svakako jednostavan pristup podacima. Bilo kad i bilo gde da ste, znači bilo da ste na putu, kod kuće ili u kancelariji, možete pristupiti svojoj poslovnoj dokumentaciji u realnom vremenu. Pod 2, to je svakako automatizacija i svađanje grešaka na minimum. Automatizacijom svog poslovanja i korišćenjem modernih softvera svešćete greške u radu na minimum. Pod 3, to je brzina i efikasnost. Online knjigovodstvo vam omogućava trenutan uvid u vaše finansijske izveštaje i stanje računa. Ovo vam omogućava da donosite hitne poslovne odluke brže i preciznije. Nemate potrebe da čekate na ručnu izradu finansijskih izveštaja. Prelazak na online knjigovodstvo može transformisati vaše poslovanje, čineći ga mnogo efikasnijim i prilagodljivijim. Biznis Modus Team je knjigovodstvena agencija koja svoj fokus stavlja na online poslovanje. Uz našu podršku koristit ćete sve prednosti online knjigovodstva, a mi ćemo se pobrinuti da vaše poslovanje bude u skladu sa zakonskom regulativom. Povežite se sa nama kako bi vaše poslovanje bilo što uspešnije i efikasnije. Vidimo se. Pozdrav!